Pa da, pa prijatno mi je. Ma da ja nisam htjela. Ja sam stara, kažem, šta će meni to, jel? Hoću da umrem za mužem. Neću da živim više. Pa sam pomislila da se prešećem vene zbog muža. Pa dobro, ne valja to kad imate ovako divne prijatelje. Pa evo vidi, ovo iznenadila. On je treo Dragana, a ja ne. Šta će mi to sve, šta će mi... Ali ispalo je lepo. Kad nemam i oču, kad nemam muža, jeli? A vi ste jedini sa 100 godina na Vračaru. Pa ja sam 100 godina. Pa jedini, od 35. sam u Beogradu, 35. A došli su vam iz opštine, jeste njih očekivali? Jesu vas oni iznenadili? Predsjednik opštine. Pa nisam očekivala da će ti ljudi doći. Ko sam ja? Što sam ja? Ali eto, došli su. Pa eto, to je ovaj Dragan. Ja nisam htjela. Ma neću, mi kaže mi. Pošto sam ležala u krevetu jedno vreme i sad i ne mogu na noge. Jeli, na noge. Ne valim, šta ću da živim, šta ću.